bermanskim danima ovde u Orgošu, to su 22. bermanski dani ovde i ta brojka od 22 govori o tome da se radi o dubokoj tradiciji, stvarnoj potrebi meštana da praznuju, da slave nakon jedne berbe, uspešne berbe koja se dogodila i ove godine. Ja mislim da u zadnje vreme Horgošani mogli uvideti da između opštine koju ja predstavljam ovde i mesne zajednice sela Horgoš sasvim drugačiji odnosi nego što su bili nekada decenijama. Ja mislim da smo videli da se može taj zid srušiti između sela i opštine. Mogu razlike nestati. Može se jedna saradnja uspostaviti adekvatna i može se, nadam se, sve ono što je izgubljeno ovde u selu nadoknaditi. Vidimo rezultate. Vidimo da su velike investicije ovde u Horgošu u toku, vidimo dom kulture da se gradi, obnavlja, vidimo industrijski park koji će nam dati nova zaposlenja meštanima ovde u Horgošu. Vidimo i vidjet ćemo vrlo brzo ovde još na jesen početak asfaltiranja u nekim ulicama ovde u Horgošu, kao što je konkretno, na primer, ulica Svetog Stefana. Radimo, zajedno radimo i dobro radimo opština i mesna zajednica u ovim vrlo teškim inače uslovima i to ćemo tako i nastaviti. Svima želim dobar provod ovde još na svim ovim programima koje je mesna zajednica stvarno izuzetno uspešno organizovala. Hvala vam. Čuli ste svečani govor na